Abolicija se ne odnosi na osobe koje su sa fantomkama, sa testerom ušli u zgradu RTS-a, kao i na one koji su napadali policiju. Međutim, odnosi se na one koji su prekršajno osuđeni. Šta to u konkretnom slučaju znači? Šta kaže Ustav? Kako se može sprovesti abolicija u odnosu na njih? Pa onako kako Ustav Republike Srbije reguliše to, on reguliše u dva vida. Reguliše aboliciju kao amnestiju ili kao pomilovanje. Amnestija je akt koji daje Narodna skupština, a pomilovanje je akt predsednika Republike. Osnovna razlika između ta dva akta, odnosno vida abolicije, je u tome što amnestija se odnosi na neodređeni broj lica, ali za određeno krivično delo. I onda sva ta lica koja su učinila određeno krivično delo može biti ili da se oni budu oslobođeni od krivičnog gonjenja, ili ako su već kažnjeni, da se oslobode potpuno ili delimično od izvršenja kazne. Što se tiče pomilovanja, pomilovanje daje, rekao sam, predsednik Republike i odnosi se na istu stvar. Znači, poimenično određenom licu... Da li je u ovom slučaju izvesno pomilovanje? Ja ne mogu to da tvrdim, naravno. A da li je moguće? Zakonski i po ustavu, da. Šta to znači? Kako bi ova lice mogla biti pomilovana? Aktom predsednika Republike. I kako sad teče procedura? E, to ne znam. Pravo da vam kažem, da li teče procedura i kako teče, to ne znam. To zavisi naravno od predsednika Republike. U svakom slučaju, Ustav njemu daje to pravo. I šta se sad dešava kada je predsednik Republike zatražio od nadležnih organa? E, vidite, tu je jedna slična situacija. Predsednik Republike je predložio nadležnim organima. To je jedan drugi vid koji nije regulisan Ustavom. To je mogućnost regulisana zakonom o prekršajima. Pošto su ta lica već osuđena i ona su već na izdržavanju kazne. Međutim, nisu pravnosnažno osuđena, jer je ovdje primijenjen član 308 zakona o prekršajima koji dopušta mogućnost izvršenja izrečene kazne pre pravosnažnosti iz određenih razloga. U ovom slučaju, dok odluka nije pravnosnažna, obe strane u postupku i podnosila zahtev, u ovom slučaju to je policija, i okrivljena lica i njihovi branioci imaju pravo žalbe. Pošto se upravo radi o tome da su lica već u zatvoru, ti rokovi za postupanje po žalbi su mnogo skraćeni po zakonu. Za doduše okrivljena lica i branioce nisu. To je 8 dana od uručenja presude. A za podnosioca zahteva za policiju je 48 sati. Ja imam nagoveštaja da su već juče prispele neke žalbe, ne znam da li za sva ta lica. To je sve u roku, je li tako? To je naravno, to je na početku roka. Sada se očekuje samo da prođe rok i za podnosioca zahteva. To je tih 48 časova, to će biti večeras. I u tom slučaju, ukoliko se žali i policija, onda i njihove žalbe zajedno sa žalbama okrivljenih i njihovih branilaca se dostavljaju prekršajnom apelacionom sudu koji odlučuje o žalbama. A ukoliko se ne žali policija, onda samo žalbe okrivljenih i njihovih branilaca sa spisima predmeta se dostavljaju. Mnogo su kratki rokovi za odlučivanje prekršajnog apelacionog suda. On je dužan da reši u roku 48 časova i da vrati svoju odluku sa spisima predmeta prvostepenog suda. Znači, praktično mogli bismo da kažemo da se već nešto dešava po tom pitanju. Pa dešava se to da su podnete žalbe. Pa to je to. Jeste i da se sada čeka da protekne taj rok da bi se te žalbe prosledile sa spisima predmeta drugostepenom sudu. I ako bude sve išlo po toj proceduri, za 2-3 dana bi ta lica mogla da budu na slobodi. Pa pazite, zakon o prekršajima daje dve mogućnosti da se to desi. Jedna mogućnost je da to bude odlukom drugostepenog suda po žalbama, a druga mogućnost je možda čak i brža. Zakon o prekršajima poznaje mogućnost da podnosila zahtev, u ovom slučaju policija, odustane od svog zahtjeva za pokretanje prekrišenog postupka sve do pravnosnažnosti odluke. Odluka jeste doneta, ali kao što sam rekao, nije pravnosnažna. To u praksi znači da policija može bilo u žalbi, bilo mimo žalbe, da pošalje odustanak od zahtjeva za pokretanje prekrišenog postupka protiv ovih lica i automatski zakon reguliše tu situaciju. Drugostepeni sud bi trebao donese rješenje o obustavljanju postupka. Oni su već u Padinskoj skeli, je li tako? Od ovih 6 kažnjenih, 5 jesu, jedan je kažnjen novčano. Dobro, kažnjeni su za kršenje zakona o javnom redu i miru stav 2. Šta to znači? Koje je to krivično delo i koja kazna im je inače zaprećena za to? Nije krivično delo, to je prekršaj. Preciznije, za kršenje člana 8 zakona o javnom redu i miru stav 2, kako ste pravilno rekli. Moram samo ukratko da objasnim u čemu je razlika. U stavu 1 je opisana radnja. U stavu 1 tog člana. I ona kaže ono lice koje nepristojnim, drskim i bezobzirnim ponašanjem remeti javni red i mir ili ugrožava imovinu, kazniće se i onda u stavu 1 kazna je od 10 do 150 hiljada dinara ili od 80 do 360 časova rada u javnom interesu. Stav 2 se odnosi na tu istu radnju, ali ukoliko je izvršeno u grupi,
A izvršena je u grupi. A ovdje je primenjeno, tako je, ovdje je primenjen član stav 2 zato što je izvršen u grupi. To je drugačija kazna, to nema novčane kazne. To je zaprećena kazna zatvora od 30 do 60 dana ili kazna rada u javnom interesu od 240 do 360 časova. Šta je sa ovim licima, sa fantomkama i testerom i ovi koji su napadali policiju? Oni nisu u nadležnosti prekršajnog suda. Koliko mi je poznato, njim je određen pritvor i za njih je u ovom trenutku nadležno tužilaštvo. Dobro, da vas pitam, šta ukoliko sad neki radnik RTS-a koji se zatekao te noći, te večeri u našoj kući, odluči da podnese prekršajnu prijavu. Da li on to može posle svega, posle aboliranja, pomilovanja, žalbi, ako oni budu pušteni to će biti interesantna situacija. Ukoliko se to odluči, teže bi to mogao da uradi protiv lica koje su već kažnjena zbog zabrane dvostruka kažnjavanja, ali bi mogao da uradi protiv lica koje nisu kažnjena ukoliko dokaže svojstvo oštećenog i ukoliko zna podatke lica protiv kojih podnosi zahtev za pokretanje prekršaja. A šta znači svojstvo oštećenog? Kako on treba da bude oštećen da bi podneo prijavu? Zavisi od vrste prekršaja. U konkretnom slučaju koji se desi u zgradi RTS-a treba da dokaže da je bio uznemiren. Da je bio uznemiren, da nije mogao nesmetano da obavlja svoj posao i tako dalje. I koje su kazne za to zapreći? Ne, pa iste su kazne. Ovdje samo se razlikuje podnosila zahteva. Ovdje ovlašćeni službeni organ koji je podneo zahtev je policija. Isto to može da uradi ukoliko to ne učini policija, pod pretpostavkom da to nije učinila policija. To su mogli i zaposleni u RTS-u. A može li protiv nekoga od ovih koji budu oslobođeni ovih dana? Pa, da vam kažem, oni ako budu oslobođeni, praktično se smatra da nisu krivi i teško da može se... Koji je rok? Rok za podnošenje bilo kog zahteva za pokretanje prekršajnog postupka je godinu dana u odnosu na trenutak prekršaja. Znači u roku od godinu dana moraju da navedu tačno ime i prezime. Ime i prezime i neke osnovne podatke, adresu, da ne govorim da li imaju matični broj, to je već malo teže. I za kraj da vas pitam, protesti jesu dozvoljeni, a šta kaže zakon oko upada u institucije? Pa da vam kažem, protesti naravno da jesu dozvoljeni i javna okupljanja zapravo su dozvoljena zakonom o javnim okupljanjima pod uslovom ostvarenja nekih, ne kažem, ne tako teških uslova. Jer i zakon o javnom okupljanju propisuje prekršaj ukoliko se održi javno okupljanje bez prijave ili neke druge ili neki drugi formalni nedostaci postoje. Javno okupljanje, naravno, samo ime kaže, održava se na javnom mestu. Upad u institucije svakako da nije dozvoljen. Ja ne želim ovim izjavom da prejudiciram odluke suda, posebno što odluke nisu pravosnažne, ali upad u javni medijski servis, u sud, u bolnicu, u neko ministarstvo, u bilo koju instituciju, nasilni upad bez dozvole i odobrenja nije dozvoljen. Ja jutros nisam mogao da uđem u vašu zgradu, da nisam bio najavljen i da neko nije pročitao moje ime kao najava da ću doći da gostujem. I ja, ako dozvolite, samo iskoristio bi priliku da poželim i radnicima RTS-a, ali i svim drugim medijskim radnicima da zaista se više nikad ne ponovi ovakva situacija i da ne dođe u situaciju da ih neko uznemirava na radnom mestu bez obzira ko to bio.